Ideja globalne nedelje preduzetništva jeste da se popularizuju ideje preduzetnika, da se oni međusobno povezuju, motivišu kako da započnu neke preduzetničke ideje. Ove godine u preduzetničkoj nedelji u svetu učestvuje 7 miliona ljudi, što govori da su preduzetnici prepoznali ideju ove nedelje. U okviru globalne nedelje preduzetništva radi niz manifestacija, niz konkursa, niz nagrada za preduzetnike, za studente, naprosto da se popularizuje ideja preduzetništva kao jednog od glavnih pokretača svake ekonomije. Prisutnima se obratio ukratko i Zsolt Fehér, koji u Mađarskoj radi u oblasti ljudskih resursa, a njegov cilj bio je da objasni kako da preduzetnici motivišu sebe i kako da drže tu motivaciju iz dana u dan. Zaista verujem da čak i ako radite u kompaniji za prodaju automobila ili imate osiguravajuće društvo ili čak radite za vladu, u nekim slučajevima uvek imate posao sa ljudima i bilo da se radi o zaposlenima ili o strankama, vaš je posao da ih činite srećnim, što u poslovnom svetu znači da moraju biti motivisani. Na kraju su dodeljene nagrade za 4 subotičke firme koje su pokazale najveću društvenu odgovornost. Mlekara Subotica i Europetrol dobile su nagradu za društvenu odgovornost prema užoj lokalnoj zajednici, Gerontološki centar za društvenu odgovornost prema životnoj sredini i Otvoreni univerzitet za odnos prema klijentima.